I zato je od bitnih stvari kad se čita knjiga, jeste čitati uvod knjige. Jer u uvodu često autor pojasni šta je mislio. Kada kažem tako i tako, mislim na to i to. Kada kažem to, želim time to i to. Da shvatiš i da razumiješ čovjeka po pravilima koja on postavio, a ne po pravilima koja si ti postavio, sudiš šta? Sudiš neko. Pa je uvod, uvodnik, dosta ljudi preskače. Uvod nikako. Nemam vremena ni za knjigu, da imam za uvod. A uvod je jako bitan. Naravno, ako je autor pojasni u uvodu metodologiju svoga pisanja, to je nezaobilazno. Ne smiješ čitati knjigu dok to ne pročitaš. Jer ćeš pogrešno razumjeti i shvatiti. Pripisat ćeš čovjek ono što nije kazao, ni što nije mislio da kaže.